kad ste vi videli da ja raslapam veš mašine bez rukavica? Slična situacija se i meni desila više puta, znači Ivica, veš mašina su jako oštri, bukvalno do kosti sam se rasekao dva puta. Mi idemo na posao. Ljudi ne znaju da mi imamo posao u stvari. Ja i Kritis imamo posao. Naš posao je da se mazim. On je nezaposlen. Ti si tehnološki višak. Ti dok si ovo, mogu ja nisam vidjela u čemu si ti. A šta radim? Nemaš košulju? Kako košulju da nosim? Stoji čovjek, oblači se. Kažu, oca, uvidio je što ima dobar outfit, kako se lijepo obučeni. Kako smo prišli, idemo lik ima masku, klona i crven nos. Kako se lik dobro obukaš, ima dobre pantalone, sad se ne vidi. Ima bukvalno klovn pantalone. Vlogmas time, ljudi, dobrodošli u treću epizodu, kako ste, zdravo ste. Napišite nam u komentarima, da li volite vlogmas time. Slušajte ljudi ovo, zašto ne radimo daily upload? Zašto ne radimo svaki dan? Kada očigledno možemo. Nećemo. Ne želimo. Bravo, god, to je dobar odgovor. Danas je jedan od tih dana, kad bi ustao ujutro i bio fazono, u šta se trebam danas da uradim, bio bi fazono, okej, ne trebam još da snijem klip. Al pošto je vlogmas time, snimit ćemo i klip. E, a sada idemo event od Erste Banki. Najduži partner ovog kanala, najbolji prijatelj našeg kanala, BFF naše karijere. Napravo si igricu? Pravit ćemo jedan klip da ćemo se ja i god se takmičiti. Ja sam već bolje od Ari. Nervi su mi se prekinuli, ne ostavim ruku. Toliko te steže, znači ta moda nije normalna. Ne ostavim ruku. Ajde kupimo nož ili sečemo. A možda ima ovdje nešto, vidim. Neki nož. Debit ću njom. E, makaze! Makaze, jes. Ne znam koliko možemo snima, dobro. Ali pogledajte koliko ovo steže, goci ruku. Znači ja gledaj, gurem prst, meni poplavi prst. Dalje razvuci mi da ja ovako svaki 5 minuta moram njoj da vatam i da lomim svoje prste. Da mi njoj to širio. Samo seci, ne zanija me, ruku seci ako treba. A to skupa bila kod džavo. Ti kaži kaj je dosta. Pusti. Hoćeš i drugu, a? Ko šiša, brate, modu. Znači, kako su ove trake, brate, šta je, ogle? Vidite. Ja znam da ti imaš problema sa dualajnom. Nemam, dobro. Ima jedan trik u šminci, tama bronzer. Sadaš ga tu, gledaj kako me je. A buraz, ja bi on imao tama na lazy bag, to je to. Pa znam, ali to ti bolje kao onda palet si ingra. A buraz, ne. Evo ljudi, to je ta igrica. Igramo jedan tur samo. Šta je dozvoljeno čuvati u sefu? Hranu i piće. To je moj sef. Ovo je veoma subjektivno pitanje. Kako se jednom riječu zovu svi planinari? Ne. Planiraju ne planiraju. Odraz svetla mi je bio od proza. Ja znam da mi tebi niko neće mi se pitao da bilo što pročitao. Daj možda. Planirani sam rekao, nisam čula. Ču se vrati. Kako si ti završio osnovnu školu? Šta? Ti je bio 5.00, znaš koliko puta? Koliko? 5 puta. Poslao sam bio odličan. On ima najgore pitanja, tipa od 4 pitanja samo sam jedno pogodio do sada. Kog materijala se pravio prvi srpski ko... Školovan čovjek. Nek snimit ćemo ceo klip. Sada ovo je samo teaser, znači da postoji igrica. Kako ti izlaš prvo, brate? No. Gledaj moju frizuru. Pa tako si teo da se vidiš. Pa teo sam, nisam razmišljao će ići na televizije. Šta miš kada ovako neka ekipa iz banke vidi moju frizuru, šta pomisle? Pa, ja mislim da oni nas su kao youtuberi naš kao opušteni. A, ovi su. Šta kaš? Mister je. Mister Lee. Je. Mister Lee. Mister Lee, je. Čim jest Mister Lee? Da. Nas. Prijatno. Malo možda se vidiš u odrazu, ali je ukusno, brate. Mister Lee, brate. Iskreno, samo se nadam jednoj stvari. Koje? Neš moći pojesti sve, da meni bude više. Mislim da ću pojati. Pojatiš sve? Thank you. It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour. Mi sada bukvalno idemo kući, samo bi se presvukli. Ove pantalone toliko stežu. Ovako mi malo fali da budem, da imam isti problem ko Kratos. Aaaa, gdje su trenjaki? Aaaa. Aaaa, udobnost. Daj, možeš da daješ u WC, odnosno kupatila, i da mi daš review kupatila. Aj jao. Pipi pupu. Ja kažem, ne taj njima menjati ishranu juče, daj njima recovery. I otiše u kavez i ne pomera se iz kaveza.
Cursed boys. I ja ću kao izgledat mršavije. A išto ako mi je brada mi je pomagala. Pošto Dar je malo svetlji, mislila sam možda ovu, ali na kraju ipak ćemo mu ovu. To. Znači da ti vi nemaš žmurjaš. Ne! Ne! Nemoj mi! Zašto mi lice diraš? Neće. Okej, možda se pogledaš. Ne znam ko sam dobio batina, bro. Ne znam sam, bro. Sedmi dan posla batina. Ti ima kriz. Kad se sunčo ovako pokrivam. Samo idiot bi izašao ovakav napolje. On deluje ovako uzbuđeno, ali vi niste videli hlada. Baš uzbuđeno. Gdje si žitao? Gdje si žitao? Postoji stvorenje koje više vole ovu pušku tvaru. Moram ti reći sa onog posla ovog, na šta si prešla, ovo je... Pa rešla sam na... Sve stvari su mi prljave, imam dve čiste stvari. Oh no! My pants are broken! Pazi, gledaj ovo ođe da se udari. Da li su objektivno oni najbolji kerovi? Ako ti znaš kao upodno si puno kerova u životu. Hlad je jako blizu savršenog psa. A Kratos? No, da... A ne, ja bi tako Kratos, mora biti nešto. Kratos je najbolji Kratos kojeg ja poznajem. Lik je ono jedan piksel na snimku, brate. Poješće ga bre ove, ptice, gledaj ga. Kratos, beš kući bre! Vrane su jače od tebe budalo. Ne, Kratos! Beš tamo, rano, beži! Dario, pojšće me vrane! Gledajte, Tore, napada ga vrana, napada ga! Kratos, brate! Napaše ga! Neće ga odmet vrana, nego si igraju sa njim. Gle. Dale. Hla? Do jaja. Ja ga vraćam. Gle, ovo je sve. Hla? Nije sljedeću. Infinite ball glitch. Ne možeš dvije od jedno. To. Ah, nisam da tako jednostavno bate, hvala lopu. Pusti dole. Pusti. On tako voli da što te donese, ali ti možda zaradiš tu lopicu. Aha. Hvala. Pa otiće s dvije, a neće. Osim što je lup mnogo i brzo. Ne, on je otišao s dvije. A sad sam baš ispito. Pa nogom. O ne. Donesi! Donesi hlad! U dobre. Ovo se još nije desilo. Sluša. Gledajte kako je pobjegao lik. Tako je mali. Vidite se. Gle kako diše. Šta je radio ovaj mali on turista? Jesi dobro? Čuj. Hvala ti bi još, a? Če još malo koji helikopter krug? Dobro, brate, znam da hoćeš. Veš mašina nam ne okreće bubanj. Aha. Ja uzem Google. A. Veš mašina, bubanj se ne okreće. A. Prvi search, vest ću klip. I objasnim kako se rešava, tako ćeš sada ga rešiti. Ako radi sve ostalo, onda je to problem. Pre četiri godine. Jesi ti ručno praveš? Do. Ja hoću da popravim zato što ja sam gledala video. Zašto mene nervira, mašina prala sam 2 sata na ruki. Ima da istučem mašinu. Možda onda bolje pak ja da otvorim da ne istučeš. Ne, ja ću. Dole pusi. Evo vidi, ovo je spalo. Evo, spalo je s točka. Oh my god, pa ja sam Vesić, brate. Oh nice, brate, ne mogu da verujem, ja ću popraviti mašinu, čekaj. Težak je život majstorski. Kako sedeš? Da zideš nešto novo. Težak... Mogla bi da rekreješ sve Vesićeve klipove s popravljanju mašine. Težak je usamljen. Vidiš, jedna je glatka. Mislim da je ovako. Tako je. Čekaj, vidi ruke majstorske. E, majstore usamljene. Ruke majstorske. E, usamljena moja majstora. E, imam clickbait za ovaj klip. Povrijedila sam se dok sam popravila mašinu. Evo thumbnail, približ ruku, ne umireš vode, meni približ ruku. Evo to thumbnail mora se vidjeti po sekotine. Skoro sam izgubila prst.
dok sam popravila mašinu. Vesić je kriv. To je jedan naslov, drugi naslov. Težak je život majstorski. Težak je usamljen. Ta koža mi se već raskravila zašto sam prala na ruke već 2 sata. Nije mi već šta ja radim. Gle, ovako da, on zna šta je uradio. Vesiću, kako te nisam ota. Pogledaj šta si uradio male devojci. Pogledali jedan tvoj tutorial i skoro izgubila prst. Šta im znači, može kažeš svoj odgovor? Ovo će biti teško. Možeš da ti kažem? Kaže. E tebi kad spao lanac bajsom? Nikada. Nikad ti nije? Spao me, ali uvijek mi je neko drugi namještao. I ne znaš da namestiš? Ne znam. E se opodigne malo motor, a? Nemoj me smarati. Nikad ti nije spao lanac bajsom? Sad ću gledat neki drugi tutorial. Nemoj, ja ću raditi. Ne možeš tako. I onda kreneš na ovu stranu. Dobro, i da on radi svoj posao. Gledaj kako je dobro. Nice, kako dobro. Tako sam bar ja stavlja bajseve. Jes, tako je. Opa. O, nice, fati majstore. Dobre. On zapinje. A gurni ga onda malo vani. Kad ste vi vidjeli da ja raslapam veš mašine bez rukavice? Pravilo broj 1. Slična situacija se meni desila više puta, znači Ivice veš mašina su jako, jako oštri, bukvalno do kosti sam se rasuku 2 puta, tako da mi je sve to poznato. Respekt za Gocu, bit će ona dobar majstor. Težak je život majstorski. Hvala, što ti misliš, da ću radit mašina? Sapuni voda. Yes, yes. O, hvala ti Vesiću, brate. Yes, mislim, puno se drma. Ovo može pristati zvuk sa tank. Niko ne brisa kontra razlika. Ovo je kjer, brate, ne zna se mazi, gledaj ga. Jel uživaš, brate? Uživam, sad actually baš uživam. Uživaš? Mogu malo ti pomazim još? Ja pomazim, mislim, majte. Pitanje je, da... Kritis. Dobra, i zanimajte Kritis u pozadini što se davi. Pitanje je... Da li sam ja imao glow up ili glow down? Iskreno ću ti kažem, znači nisam kao, a Dario je moj verenik pa kao, sad si lepši, iskreno. Jel jesam? Jesi, da. Šta misliš, šta ljudi misle, se prolepši ili ne? Uuu, jako blizu, eto vidiš, ja ti kažem. Uuu, ovo nisam očekio. Skoro 50-50. Za sada sam lepši bio pre. U šoku sam, brat. Stao je, brate, stao je. Spao je kajš. Sam se sad izanirala, brate. Tam smo se sparišli problema. Ovo je jedino čisto što je ostalo. U kući. Da. Crkla je veš mašina, pa se pokušao da popravimo, pa se ja posvekla. Pa je opet crkla veš mašina. Kreti se pišao na krevet, upišao je i dušek i upišao je i ćebe drugo. Znači ne ovo. Ne kako da ga operem. Nisam oprala stvari s putovanja, nisam stigla da operem. Plus, u jednom od klipova koji ćete vidjeti u budućnosti, Hlad je israo jedno od 5 naših stvari i te usrane stvari stoje na terasi, zašto nismo mogli da ih operamo, zašto ne radi mašina. Šta ćemo za dekoraciju? Dekoracija pala, zašto ja nisam lijepo zalijepila. Ja sam možda našla jedno rješenje za veš mašinu. Slušam. Sad ću ti pokažem. Mini veš mašina za pranje veša. 4000 dinara. A to je za male stvari, neće stati tu puno. 10 kg. Majmo kod Vesića, brate, nećemo, brate. Pa nije, ne može on, ne zna, nema ležaje, ali gde da kupi ležaje? Kupit ćemo negde, brate, tamo. Pa pita ga koje ležaje da kupimo, da on tu zna ovo što popravlja. Vesić da zna nešto da popravlja. A ne znam baš da zna ležaje. Da, Vesić zna da popravi veš mašinu. Lik izgradio svoju karijeru na veš mašinama. Sad ću ga zvati. Nemoj zvati 12 sati. Pa kako ćeš odneti do kola mašinu? Ima 100 kg, brate, i više. Ja ti kažem! Nemam moću da ovako teška veš mašina. Baš teška, brate. To je prvo stavim sebi na nogu da ima će me boliti. Au, baš boli, brate. Ima na 200 kg. Nema 200 kg, brate, ali ima, baš ima puno. Kako je to moguće, brate? Ma, istirat ćemo nju, ne boj si. Kako ćemo istirati? Buraz, napali su piramide, ja ne mogu istirati veš mašina.